Nismo se raspali, okej. Mi smo prekinuli da sviramo zbog male pauze koja se desila kada sam ja otišla u Ameriku, nažalost. Poenta je, ja sam se vratila. Bila sam 3 meseca, bolna 3 meseca bez mog benda. I onda smo mi tako počeli, odnosno nastavili tamo gde smo stali. Doduše ne onim tempom. Ali baš nije išlo... Ali nije da nije išlo, znači prva proba koju smo imali kad se Maja vratila, napravili smo prvu našu stvar. Da, i napravili smo pesmu u Beogradu. Da. Imali smo par tih proba, znači dok smo mi bili kod Dalibora u studiju, to je sve zvučalo dobro, tamo je nastala ta stvar, ali jednostavno smo prestali. Ja znam, to je zbog toga zato što Dalibor je izgubio svoj studio i nismo mogli da nađemo odgovarajući. To je jedan od razloga zašto mi nismo nastavili. Poenta ove večeri je da se mi dogovorimo šta ćemo da radimo u nedelju. Znači danas je petak, 20. april, u nedelju 22. aprila imamo probu. Posle 6 meseci, što znači pola godine. Ne, praktično mi nismo imali pravu probu od pre Maje. Pa ništa, zašto ne radimo? Zato što nismo mogli nešto da se dogovorimo. Da li ćemo autorski, nećemo autorski. Ali evo kako je došlo proleće i bude nam se emocije i svima nam se svira, eto odlučili smo da nastavimo. Da, mi se zapravo okupljamo zato što je jedan dečko duge bujne kose koji svira Nirvana Tribute, ali to nije onaj Nirvana Tribute o kome smo pričali. On je nas zamolio da odradimo nešto sa njim. Mislim da bi trebali za početak da uzmemo i kući malo da probamo da pogledamo kako idu neki tabovi, kako idu neki bubnjevi. Da, ljudi, ovo je sranje, ajde menite temu. Okej, mi smo Edvin, gitarista i ja smo bili originalna postava benda zajedno sa Nikolom koji hteo niti želeo da svira bilo šta i onda je izletao iz benda, to je sam se ispalio iz benda. Nikola je svirao bas, pa je zatim svirao, prvo je svirao bubanj i to je bila postava gde smo Edvin i ja svirali 2 gitare, ja sam pevala i Nikola je svirao bubanj, ali to je propalo. Onda je došao Joki. Onda sam došao ja. Onda je došao Joki da svira bubanj i Nikola je svirao bas. I onda je došao Skam. I onda je došao Skam, tadam! I to je sad ovo postalo. Ja nikad u životu nisam dodirnih tačaka sa nekim instrumentom. Maja mi je pozemljivala njenu gitaru koju sam ja, čivije sam opuštao, da, i pravio sam bas od njene gitare. I onda sam jedno večer rešio da kupim bas i kupio sam bas od nekog lika. Lik je inače svirao u nekom starogradskom bendu, mislim, bendu koji svira starogradsku muziku. I to je bio starogradski bas? Bas je bio onako skroz očuvan, iako je imao 20 godina. I već na drugoj probi, kad sam kupio kaiš, meni je taj bas pao i polomio sam. Polomio sam i deo gde ulazi kabel, kako se već zove, ne znam te stručan termin. I tako sam ja moj bas izlepio selotejpom, čiji se tragovi i dan danas poznaju. Prva postava tog nekog benda bila je, bend se zvao Gradski zavod za zaštitu mentalnog zdravlja Srbije bez pokrena. Da, to nije bio ovaj bend. Okej, onda je tu nastupila prva svirka. U Blue Moonu, nažalost, ali dobro. Bio sam pijan. Okej, ja se sećam naše prve svirke. Naša prva svirka bila je 22.3.2006. godine. Sećam se da smo lepili plakate po čitavom gradu. Na mestima na kojima nismo... Doduše, to je nestalo za jedno, u roku od 2-3 dana. Ja, ali ljudi su čuli. Ali ljudi su došli, da. Za divno čudo bilo je onako to solidno popunjeno za tu prvu svirku našu. I meni je bilo okej. Okej, ja kad vratim film, meni je u tom trenutku bila katastrofa, ali... Sad iz ove perspektive čini mi se da je bilo super. Bilo je mnogo i gore kasnije. Setio sam se jedne zanimljive stvari sa svirke, to je da je band koji je radio isti cover koji smo mi radili, nas pokušao da tehnički onemogući time što je utišao vokal maksimalno, s obzirom na to da je mikseta bila dostupna masi. I onda smo dovicima pokušali dozvati tonca, međutim... Ja mi tonac pesam! Tonac ili ti Vlada iz Kandakonđa i Nebojše koja je sisa. Ja si maksimalno iskulirao, izašao, otišao na pivo da vari što god. Mi smo ostali tako nemoćni, zatečeni, bez vokala i onda smo... I onda sam ja morala da se zderem i tako je protekao naš prvi utisak na prvoj svirci.
svirci bio je strašno. Na drugoj svirci... Druga, da. Druga svirka je bila najbolja svirka, ali on nije bio tu. Ali on nije bio tu. Zašto? Sada molim vas razlog, snimi to. Zato što sam spremao. Zato što je morao da spremi ispit na koji kasnije nije izašao. Svirali smo kao predgrupa Nirvana Trimetu. I bila je, po mom mišljenju, najbolja svirka ikada. Ja sam se provala nikad bolje, treme nije bilo. Bilo je vrlo spontano, bilo je puno publike, svi su... Dobro, nisam ih videla, ali ja mislim da su svi super provali. Dobili smo posle te svirke jako dobre komplimente, da su ljudi koji su radili Tribute Ramonsa i stvarno su nam dali dobre pohvale i rekli su da bi trebali da samo nastavimo. I iako su meni ispadale palice na prelazima, uspeli smo to da izvučemo i da dobijemo jedan čvrst dobar zvuk koji smo zaista želeli i koji smo zapravo mi. Okej, imali smo 3 svirke u Blue Moonu, prva je u principu bila najbolja. Dve. Prva je stranje, na drugoj je bilo 3 ljudi koji su stajali ispred mene ovako. Kad će se završiti, kad će se završiti? Da, i dali su joj naziv Vrištalina na forumu. Da, na forumu su me prozvali Vrištalina. Pošto smo se posle te treće svirke malo isfrustrirali, rešili smo da ne sviramo neko vreme. Onda je došao taj trenutak kada je Maja trebala da krene u Kaliforniju. I tu je trebalo da se desi jedna velika svirka gdje ćemo pozvati sve ljude kao proštojna svirka i tako se i desilo. I mi smo došli u Kuglaš, a onda? A onda smo počeli da sviramo. I tako je protekla jedna pesma, međutim desio se tehnički problem da meni propao čekić za bas bubnja. Ja se to iznerviram i pokušavam da kažem ljudima da stanu. Međutim, Maja nastavlja svira, ja krećem da bodem palicama u fazonu stani bre stani. I kako se okrenula, mogla da vidi... Videla sam kako preleće jedna pedala, prilike od ove razdaljine. Ja sam prvo čuo kraš šinela. Zapravo, to sam čuo i ja rekao kao, okej, ovako ne ide pesma, pa svi se okrećemo ka Jockitu, Jocki uzima ovu pedalu i bacaju u masu. Okej, i tako nam je Kuglaš ostao kao jedno baš loše mesto. Ali eto, živi smo, zdravi smo posle tog iskustva. Da, evo sad krećemo nove pobede, puni entuzijazma kao i pre. Ajde pričamo sad o planovima, što očekujemo. Pa ja očekujem, znači, da ovo novo što sad krenemo da radimo, bar dostigne uspeh veliki onog što smo nekada radili, što smo nekada imali i da znači bar se proguramo, da nas neko vidi, da nas neko čuje, da se toga konačno desi nešto, da dobijemo naš single, da se samo neka dešavanja onako mala, ali bitna za ovu muzičku scenu. Ja mislim da bi mogli neke autorske stvari konačno, imamo 1,5 pesmu autorsku. Pa ja za početak očekujem samo da naučimo da sviramo ono što smo znali ranije, očekujem nešto mnogo. Da, i ja. I očekujem da ne izgubimo volju posle 2 probe. Da odsviramo prvo znači stare stvari da makar malo bolje zvuče da ono što su zvučale, pa poslije ćemo da vidimo šta ćemo, kako ćemo polako. Da, inače ulaz na naše probe je besplatan, slobodni ste da dođete kad god hoćete. Pa ništa, to bi bilo to, znači dogovorili smo se, da, vidimo se u nedelju. Ajde, šta ćemo, hoćemo u garbižbu? Ne. Kada mora da se smanji? Ajde, čak mi se treba malo da se tiše, malo vidjeti. Ne. Pa s obzirom da je, moram ću to. Ajde, sad, Ovako. Slut kiss girl, won't you promise her a slap if she pray on the inside if she pray from the bed! Utisci sa probe, evo Maja. Ajde, čujemo kako nam je bilo s probe. Maja još ne može da dođe k sebi. Od sreće. Ne, pa ja sam... Meni se sviđa. Ja sam izgubio želju za sviranjem kad sam shvatio da zapravo ja sviram te bubnje. Šta se vama ljudi najviše svidjelo? Meni se najviše svidjelo kad smo radili onu našu stvar. I meni isto. Ne, meni se najviše svidjelo I meni. Beautiful Sun kad smo radili. I meni. Ali ne prvi put. I meni. Beautiful sun.
malo vremena se uhodamo. Ali još uvijek smo sranje, odnosno ono kako smo bili fenomenalni. I ona Sida pesma nije loša. Sida pesma. Sida koju smo danas prvi put izveli. Proba je bila prve 2/3, super. A onda sam se ja umorila i bila sam. A što misliš, smo zvučali bolje sad ili ono kad se Maja vratila iz Amerike? Sad. Sad. Kako objašnjavate to? Pa mislim da se Maja rasteretila. Mislim da je bolji studio. I studio je bolji dosta, da. I rasteretila se tog stresa od putovanja i avionofobije. Da, skroz. To je to. Ja mislim da smo mi super band. I da smo, Da rokamo. da mi rokamo. Bilo nam je zadovoljstvo. Možeš sad da koristiš neke efekte. Dobro. Kad ćemo sljedeću probu? Kad ja završim školu. Za 5 nedelja. 5 nedelja. Nama da uvežbimo. I za kraj. Bili smo super. Ja ne volim moju mamu. Ćao, tata. I to je to. Za kraj. Ćao. Dođite u arenu. Vuk neće dobiti kopiju snimka.